ipak stigao voz, hvala Bog. Kako je to? Koliko to sati? Dva je. Svi će. To kasni najmanje dva sata. Ej, koja sam ja budala. Dođemo vamo specijalno da ih dočekam na stanici i uspavam se, zaspim. Sedeći. Baš mi je krivo sad. Pa što me ti ne probudi, Dunjaša? Ja mislila vi ste već tamo otišli. Jo, jel ono, oni tamo dolaze. A otkud dolaze oni? Dok pokupe prtljago, ovo, ono. Ljubova Andrejevna 5 godina provela u inostranstvu. Da. Evo. Kako li sad izgleda? A ona je dobra, jednostavna. Simpatična žena. Sjećam se dan kad mi je bilo 15. godina. Moj pokojni otac držao tad bakalnicu u selu. Udario me bio pesnicom u lice tako da mi krv potekla na nos. Da. Mi došli ovamo zajedno, bili nekim poslom. On bio pijan. Ljubova Andrejevna, onako mala. Znaš, devojčura, kaže. To se sjeća ko da je juče bilo. Dovela me do umivaonika, tu, baš u ovoj dečje sobi. Kaže, ne plači, seljačiću. Pa do svadbe će ti proći. Seljačić. Dobro, istina, otac mi je bio seljak. A ja? U belom prsluku i žutim cipelama. A? Našla se svinja u čem nije bila. Jedino što sam bogat. Imam puno para. Kad čovjek malo bolje pogleda, razmisli. Seljak bio, seljak i ostao. Vidite, čitao sam ovu knjigu. Ništa nisam shvatio. Ništa. Čito i zaspio. Vi znate da psi cele noći nisu spavali. Ja mislim da oni osjećaju da im gazde dolaze. Šta je to s tobom, Dunjaša? To nije nešto, ali mi se ruke tresu kao da ću da padnem u nesvest. Jaj, mnogo si se ti profinila, znaš? Pa... Nosiš te bluze, teraš tu frizuru. To ne valja ti to. Ne valja, treba da znaš ko si i šta si. Poslao baš to vam, kaže da se metru trpezari. Izvinjamo se. Ne, nisi kvasa. Dobro, odmah. Mraz. 3 stepena ispod nule, a višnje se rasvetale jadno. Evo, ne odobravam i ovu našu klimu. Ne znam vi, ali ja ne odobravam. Ova naša klima ne može da čini dobro. Ovo, baš ne može. Eto, Jermolaj Aleksejiću, dozvolite da vam uzgred da pomenem. Zamislite, kupim prekjuče ove čizme, one, ako ćete mi verovati, evo, pipnite, tesne, tako da se podneti ne može. E, znate možda čime da ih namažem, pa da se malo to... E, znaš šta, dosadan si. Da, da. Dosad. Da, da. A evo, stavi me na miru. Evo, izvrši. Meni se svakog dana dešava neki maler, ali ja ne ropćem, navikao sam se. Samo se smešim, kažeš. Da. Pa dobro, idem ja onda. Dajte.
To. Doviđenja. Eto vidite, kakva okolnost između ostalo. To je prosto nevjerovatno. Doviđenja. Jao, Jermolaju Aleksejiću, ja bih vama nešto da se poverim ako može. Mene je ovaj Epihodov zaprostio. Ma šta kažeš ti? A ja sad ne znam šta da radim. Jer on je ovako fini čovek, nego nekako, brate, tako priča, ja ga ništa ne razumem. Ali, ovako inače, ja mislim da se on meni sviđa. A i on mene bezumno voli, nego mučenik, znate, nema dana da ga ne snađe neka nesreća. Zato ga ovi naši u selu zovu 22 malera, jer tako sad... Evo, izgleda da dolazi. O, Bože, šta je meni? Ja se sledila. 5 godina se mi nismo videli. Šta misliš, da li će me prepoznati, a? Ja, jer malo je, Aleksić, ja ne znam kao da ću da se srušim od jednog, sad bih mogla da se srušim. Jel se sećaš koja je ova soba? Pa dečija soba, je tako? Kako je hladno, ruke su mi se ukočile. Mamice, vaše sobe, bela i ljubičasta, ostale su iste kao što su i bile. Da, ovo je dečija soba. Mila, moja divna soba. Pa ja sam tu spavala kad sam bila dete. Da. Samo što sam ja i sad kao dete. Da. A vidi Variju. Varija je ostala ista. Ona liči na Kaluđericu. A i Dunjašu sam poznala. Sad ovaj bus kasni 2 sata i to je kao red vožnje. Moje se to jede i leže. Ajde, idemo. Ajmo. Bože, dragi. Bože, što smo se načekali? 4 noći. Na putu nisam spavala. Hladnoća mi se ubukla u kosti. Ma šta, pa to, to velikom postu kad ste išli tad je bio sneg i mraz, a sad... Joj, jedno sam vas dočekala, lepotice moje, dušice moje. Ja, Anuta, moram nešto odmah da vam kažem, ja ne mogu da se uzdržim. Opet nešto. Ne, znate vi, ono koga je njegovođu Epihodova. Pogubila sam sve u kosti. Mene on zaprosio odmah po uskrsnu. Sa mene, moja znaš sobica. Da radi. Moji prozori. Kako fini čovjek. Kao da nisam ni odlazila. Pa ja sam u svojoj kući! Ujutro kad ustanem. Pravac u vrt. Kada bih samo mogla da zaspim, nisam ni trenula od uzbuđenja. Prekjuče je stigao i Petar Sergejić. Peća. Joj, joj, Pećice. Spava tamo u sauni. Tamo sad i živi, kaže, neće da smeta. Ja htela da odem da ga probudimo. Varvara Mihajlovna mi zabranila. Nemoj, veli, da ga budiš. Jaša, brzo, babici se pije kafa. Hvala Bogu da ste došle. Došla moja dušica, moja lepotica. Namučila sam se. Ja mogu da zamislim. Krenuli smo na Veliku nedelju. Bilo je strašno hladno. Šarlota celim putem izvodi mađoničarske trikove. Ja ne znam zašto se mi uvalila, Varija. Pa ne možeš sama da putuješ, dušice moja, sa svojih 17 godina. Dolazim u Paris, tamo sneg. Mama stanuje na 5. spratu, ja se penjem. Ako nje neki Francuzi, neki... Oj, francuski je užasan, Varija. Matori, katolički pop sa knjigom, svi puše grozno. Na trenutak mi bilo žao mame. Buhvati mi glavu rukama, tako se ne stegla nikako da je pustim. Ona je posle počela da se umiljava. Dobro, nemoj, već je bila, prodala svoju vilu kod Mentona, tako da ništa nije ostalo. A ja sam bila švorc. Mama ne shvata. Sednemo da ručamo na stanici i ona naručuje sve najskuplje. Konobarima po rublju bakšiša. Šarlota traži svoju porciju, Jaša traži svoju. Mama sad ima lakeja. Jaš. Pa smo i njega doveli ovamo. Videla sam ja tog Nitkova. Kako ovde stoje stvari? Jeste li vi platili kamate? Pa kakvi? U avgustu imanje ide na doboš.
Bože dragi. Bože dragi. Mu! Da ću ti ja! Jel te zaprosio, Varja? Ne. On te voli. Šta čekate? Zašto se vi već jedan put ne dogovorite? Ja mislim da od svega toga neće biti ništa. On ima puno posla i nije mu do mene. Jednostavno ne obraća pažnju na mene. Ma nek ide s milim Bogom, muka mi je i da ga gleda. A evo već 2 godine svi pričaju o tome. Svi pričaju, svi mi čestitaju, a tu zapravo nema ničeg. Sve je tako kao neki san. Oh, kakav ti je ovo broš? Kao prava pčelica. To mi je mama kupila. U Parizu sam letela balonom, Marija! Dobro, moja dušica, moja lepotica. Po ceo dan radim, dušice moja, i sve nešto mislim. Kad bismo tebe udali, ja bih bila Mirija. Otišla bih u manastir, posle u Moskvu, Kijev, obišla bih sva sveta mesta s Božjom pomoći. Pevaju ptice. Pevaju. O Bože, koliko je sati? Prošlo je 2 vreme da se spava, dušice. 2? Izvinite! Može li se ovuda proći? Jaš? Jašu? Jašu! Bože, pa ja sam vas jedva poznala. Vi što ste se vi izmenili u inostranstvu. A ko ste vi? Oj, pa vi od nas kad ste otišli, ja sam bila tako to licka. Pa, oj, Dunjaša, kći Fjodora Kozojedova. Jesi vi to mene ne sećate? Krastavčiću. Šta bi to? Meni je ispala tacna. Hajde, dobro, smo zlostivi. Varja, da kažemo mi mami da je Peća ovdje. Ne, ne, kasnije. Ja prvo je umro tata, onda se mjesec dana kasnije u reci utopio me mali brat Griša, pa je mama pobegla glavom bez obzira. Pa Peća Trofimov je bio Grišin učitelj, Varja. Dobro, mogo bi da je podsjeti, znam. Gospodje će ovdje piti kafu. Je li kafa gotova? Gotova. A šlag? Sve sam zaboravila se. Piše, prdja. Doputovala iz Pariza i gospodin je nekad putovao u Pariz svojim kočijama. Šta kažeš, Pirse? Molim? Šta si rekao? Kažem, došla mi je moja gospodarica. Nek sam i to dočekao, sad mogu i da umrem. Čekaj, Ljonja! Čekaj, Ljonja, a kako ono beše? Žutom u ćošak, dubleom u sredinu. Sečem u ćošak. Nekada smo, evo, sestro moja, ovdje u ovoj sobi ti i ja spavali, a meni je sad, ma kako to čudno bilo, to 51 godina. To je vreme, prolazi. Da. Kažem, vreme, prolazi. Nešto mi ovdje smrdi na ove pačuli, mi se osjećam. Mama, šta? Molim, mila moja. Idem da spavam. Ajde. Umorna sam. Ajde. Kaži, jesi li srećna što si kod kuće, ha? Jako. Ja još nikako da dođem k sebi, ne znam šta. Neka te Bog čuva, nikako liči na majko. Nema to. Ne, ti si Ljubo, pa ti u njenim godinama, tako si izgledala, znaš, ha? Ujko. Ne, nije. Ne, ona se jako zamorila. Od duga puta, verovatno. Tako je, od duga puta, da. Pa, gospodo, prošlo je 2 vreme za razlaz. Jo, Varja, ti se ni malo nisi promenila. Evo, čim mamica popio kafu, svi ćemo na spavanje. Ne brini. Jo, hvala ti, Pirse, hvala ti, dragi moj, hvala ti. Jo, ne znam, ja sam se toliko navikla na kafu, pijem je i danju i noću. Ja idem da pogledam jesu li unili sve stvari. O, Bože moj. Ja ne znam, jel ja tu zbilja sedim, ha? Ne znam šta je, umjesto da skačem, da širim ruke od radosti, a možda ja to sve sanjam, ha? Ali ne, Bog mi je svedok. Ja volim svoju domovinu, volim je nežno. Ja nisam mogla da gledam iz vagona, ja sam samo plakala, da. Nego, ajde, dajte da pijemo kafu. A hvala ti, Pirse, hvala ti, stari moj. Znaš šta, ja se toliko radujem što si ti još uvijek živ. Preključe. Šta? Ne čuje dobro.
Ja sad, posle četiri moram za Harkov. Da. Da, baš mi je krivo. Htio sam da porazgovaram s vama, da vas se malo nagledam. Još uvek ste lepi. Pa čak i lepša. Ode Vera po parijskoj modi. Kad vas vide, Bog i Bog. Ma nemojte. Ovaj vaš brat... Ovde prisutni ovaj Leonid Andrejić govori za mene da sam ja, kako kažete, da sam prostačina seljak. Ali nema veze, ne. Neka govori on šta hoće, ja se uopšte ne uzbuđujem zbog toga. Ne, meni je samo važno da mi vi verujete. Da me te vaše divne i dirljive oči gledaju kao pre. Gospode Bože, pa moj otac bio seljak, kmet. Kod vašeg oca i kod vašeg dede. Ali ne, vi ste svojevremeno za mene tako nešto učinili, sam ja sve to zaboravio. Da. Sve, i volim vas, volim vas ko da ste mi rođeni, to ste. Jo, Bože, ja ne mogu da izdržim na jedno mesto, nisam u stanju. Ne znam, ma, znate šta, baš me briga, smejte mi se, ja sam glupa, ali moram. Moj. Ormančiću, rođeni. Ljolja, ne se seci su. Stočić, vidi ga, Stočić moj. Stočić, umjeli, slanje. Znaš, dok si ti bila osoba, nama je umrla je dadilja, znaš? Znam, Ljolja, čula sam, pisali su mi. I Anastasije je umro, a... Zamisli se ovaj Petruška, ko se je odselio, on sad radi kod sudskog pisara u gradu. Da. Ljubav Andrejevna, da? Moja Dašinka, da. Mnogo vas je pozdravila. Hvala vam. Ja sam te kažem nešto veoma veselo i radosno. Pa dobro. Jer nemam mnogo vremena, moram za Harkova levo u dve, tri reči samo. Da. Vi znate sigurno da je vaše imanje prezaduženo i da će morati da se proda. Licitacija je zakazana za 22. avgust. Ali vi, draga moja, ništa ne brinite. Mirno spavajte, postoji izlaz. Evo mog plana. Samo vas molim da me pažljivo saslušate. Da, da. Vidite. Vaše imanje nalazi se svega 20 vrsta od grada. I tu sad prolazi čak i ova železnička pruga. I ako vi zemlju kraj reke i višnjik isparcelišete i date u zakup za podizanje vikendice, vi ćete u najmanju ruku dobiti 25.000 rubalja godišnje. Izvinite, molim vas. To su gluposti. Jermolaju Aleksejiću, ja vas nisam baš najbolje razumela, ako biste mogli da ponovim. Da, kažem, od vlasnika vikendice. Da. Vi možete da dobijate 25 rubalja po aru. Razumete? I ako vi to sad odmah razglasite, ja vam lično garantujem da do jesena neće ostati ni jedna slobodna parcelica. Sve ima da plani. Sve. Jednom rečju, nema, vi ste spaseni. Ne znam šta. Ovo mesto je izvan red. Reka, duboka. Treba dobro to sad malo se tu raščistiti. Srušiti one stare zgrade. Pa i ovu kuću koja više nije ni za šta. I uzeti i poseći onaj višnjik. Što poseći višnjik? Pa da. Kako, rekli ste poseći višnjik? Da. Oprostite, dragi moji, ali vi izgleda da ništa ne razumete. Što? Pa znate, ako u čitavoj guberniji postoji nešto, iole, zanimljivo, onda je to svakako naš višnjik. Što je tu? Zanimljivo je jedino što je tako velik. Te višnje rode jednom u dve godine, pa i kad rode vi ne znate šta ćete s njima. To vam više niko ne kupuje. Naš višnjik se pominje... Čak i u enciklopedijskom rečniku. Ništa. Mislim, ja samo... Ako ništa ne smislimo i ne odlučimo, 22. avgusta i višnjik i imanje odoše na doboš. Pa sad vi vidite šta ćete.
odlučite se. Mislim, ja vam kažem da drugog izlaza nema. Nema i nema. Nema. U stara vremena, pre 40-50 godina, višnje su se kiselile, marinirale, pravilo se slatko. I ponekad je bilo potrebno mnogo kola da se višnje otpreme u Harkov, u Moskvu, a para do mile volje. A više su bile sočne, meke, primjenjivan je nekakav poseban način. A pa šta je sada sa tim načinom, Firse? Zaboravili. Niko se više ne seća. Ljubova Andrejevna! Da? Šta se radi u Parizu? Au! Kako je tamo? Jeste jeli žabe? Nisam jela žabe, ali sam jela krokodile. Krokodile? Da. Nemojte mi. Da, da, stvarno. Stvarno? Stvarno, stvarno. Eto, do sad su ovdje živjeli samo gospoda i seljaci, sad se pojavljuju i ti vlasnici vikendice. Da. Ne, ne, svi gradovi, čak i ovi najmanji, svi su, prosto su svi okruženi vikendašima. I logično je očekivati da će za 15-20 godina oni imati sve to da preplate. Da. Za sad sede samo tako na svojim terasicama i uckaju čaj. E, ali može, možda se desi da vremenom oni počnu da obrađuju te svoje parcele. Da. E, onda bi vaš višnjik ponovo mogao da bude onako bogat, srećan, raskošan. Gluposti! Mamice, da. Stigla su dva telegrama za vas. A, iz Pariza. S Parizom je svršeno, bar ja. Ljubav, znaš ti koliko godina ovom urmaru? Ja pre neki dan ovako izvučem ovdje donju ovu fioku i tu ima neke utisnute brojke. Znam, da. Ovaj urmar napravljen pre ravno 100 godina. Šta? Molim? A? Molim mi da mu obeležimo nekakav jubilej, a? Da, to je u pitanju je mrtva stvar, da, ali mislim, ipak kad malo bolje razmisliš, to je bio urmar za knjige, da. Što, godina? Da. Bogati, a? To je prava stvar, prava stvar. Dragi, mnogo poštovani ormare, ja pozdravljam tvoje bitisanje koje je više od 100 godina u službi ideala dobra i pravednosti. Za tih 100 godina tvoj nemi poziv na plodotvoran rad neprekidno je posticao u pokolenjima našeg roda bodrost, veru u bolju budućnost, vaspitavaju nama ideale dobra, pravednosti. Da. Ti si ostao isti, Ljonja. Ne, na tuš desno ćošek, pa ja bijem pravo. Da. E pa, meni je vreme da krenem. E, jeste sada htjeli da popijete pivove? Da, da. Ostavite lekove, mila moja! Od njih si štete ni korist... Dajte mi. Ka neću da vam dam. Dajte mi to! Pa čekajte šta, pa vi ste poludeli, to je... Prestam probu! E, koji je to proždrljivac, da vi znate sam. Ko znaš da je uskrs, koji je pola kofte krastavaca? Šta vam to priča, Barja? E, tako već, sve godine, navikli smo se. Da. Godine su to, znate. O, Šarlota Ivano, oprostite, ja se nisam ni pozdravio s vama. Ako vam dozvolim da mi poljubite ruku, vi ćete onda tražiti lakat, pa onda rame. Evo, danas baš nemam sreće. Ne, Šarlota Ivano, najde da mi izvedite onaj neki vaš hokus pokus. Aj, zvaj, draj. Ne mogu. Idem da spavam! Ništa onda, vidimo se kroz dve nedelje. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja! Doviđenja! Ne čujem. Doviđenja! Doviđenja.
baš mi se ne ide, ali... E, da, evo. Ako odlučite nešto u pogledu ovih vikendica, da. Slobodno mi javite. Ja sam spreman da vam obezbedim 50.000 rubalja na zajem. Eto, samo dobro radim se. Pa idite već jednom. Dobro, idem, idem, idem. Kako je to prostačina? Ne, pardon, ovo Varija se udaje za njega, to je Varijin džuvegija. Pa ne pričajte svašta, ovo je Varija, pa meni će biti milo. Ja vidim da je on zanimljiv i duhovit čovjek, jel tako? Ej, vrlo ugledan ako ćemo pravo. Pa eto, divno, da. I moja Dašenjka priča da on malo... Moja Dašenjka priča svašta. Da, da. A ipak, mnogo poštovana. Pozajmite mi ne. 240 rubalja. Sutra moram da platim kamatu. Nema ona, nema. A naći će ja se već. Ništa. Naći će se negde. Ja nikada ne gubim radu. Da. Ponekad pomislim da je sve propalo, da sam gotov. Kad preko mog zemljišta prođe železnička pruga, ja tako dođem do para. Eto tako. Da, da, da. Čovjek nikad ne zna šta može da mu se dogodi u životu. Tako. Može Dašenjka da dobije 200.000. Ma nema. Ima los. Ima los. Dobro, ovaj kafu smo popili, sad možemo na spavanje. Ali, Leonide Andrejiću, opet ste obukli pantalone koje nije trebalo. Više. Više, Anja spava. Šta da radim s vama? Sunce je već izašlo, više nije tako hladno. Mamice! Da? Mamice, pogledajte ovo divno drveće. Bože, kakav vazduh. Čvorci pevaju. Vrci sad, Beli. Sećam ste, Ljubo, da ova dugačka leja ide ovako pravo, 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 kao neki zategnuti kajš, a on na mesečini se presijava. Sećam što nisi zaboravio. Da? Ne, kako da zaboravim. Ah, moje detinjstvo, moje čednosti. Uf. Ja sam u ovoj dečji sobi spavala, odavde sam gledala u vrt i sreća se budila zajedno sa mnom svakoga jutra. I znate šta? Vrt je i onda bio isti ovakav. Ništa se mi nije promenio. Sav, sav beo. O, moj nežni, divni vrte. Eto, posle zime i kišovite jeseni, ti si opet mlad. Anđeli nebeski nisu te ostavili. Evo da mi je da mogu, Ljonja, da skinem sa grudi i pleća teški kamen. Da mi je da mogu da zaboravim prošlost. Ne. No. Sad će ovaj vrt biti prodat da bi duh bio vraćen, ma kako to čudno bilo. Pogledajte. Eno je pokojna mama, ide po vrtu u beloj haljini. Vidi, Ljonjo. Vidi je tamo. Gde? Eno, vidi. Vidi. Gde? Bog s vama, mamiće. Ha? Nije. Pa nije, nije. Nije, ne, nije. Nije, nego vidite ono belo drvo tamo pokraj venjaka. Vidiš, Ljonja, vidiš kako je povilo grane, tako sasvim nekako kao žena. O, Bože. A, kakav divan vrt. Bele mase cveća, plavo nebo. Ljubov Andrejevna, došao sam samo da se pozdravim i idem odmah. Naređeno mi da sačekam do jutra, ali ja nisam mogao da izdržim. Peća! Trofimov, a bivši učitelj vaše Griše, sam se ja toliko promenio. Dosta, Ljubov, dosta. Peća, rekla sam vam da sačekate do jutra. Griša! Griša, sine! Šta ćete, mamice, Božja volja? Nemojte.
nema više mog deteta. Udavilo se. A zašto, prijatelj? Zašto? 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 A. A eto, ja se tu govorim glasno, larmam tamo, Anja spava. Šta je, Peća? Šta je, Peća? Zašto ste vi tako poružneli? Zašto ste ostarili? Neka seljanka u vozu kaže, ličim na olinjalog gospodina. Pa da. Nekada ste bili tako mladi. Simpatičan student, a sad... Nešto kosa se proredila, nosite naočare. Pa šta je, Peća, nije valjda da ste još uvek student, a? Ja ću izgleda ostati večiti student. Pa da. Pa ništa sad ovo. Ajde, idite svi da spavate, a? I ti si ostario, Leonide. Na spavanje onda, eto. Ti su mi giht. Ja bi ostao kod vas noćas da prespavam, pa ujutru da mi date ovih 240 rubalja. Pa nemam, prijatelj, što ti sam rekao? Moram da platim kamat. Pa nemam para. Vratit ću. Pa pa vratit ću vam sigurno. Sigurno ćete vratiti. Ali vas sigurno. Dobro, onda će vam Leoni dati. 240. Ujutru. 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 Ma da, naravno. Vratit ću. Tvoja sestra nikako da se odrekne na navike. To samo tako razbacuje novac. E, alo. Smrtiš mi na kokošu. Ajde. Vi ste, Leonid Andrejić, ostali isti ko što ste i bili. Šta? Šta kaže? Isti! Jašo, majka te čeka u sobi za služinčad. Hoće da te vidi. Nek ide s milim Bogom. Sram te bilo, da te bude sram! Bože me sačuvaj! E, jaka stvar! Pomogla i sutra da dođeš, da? Što je bila. Nimalo se nije promenila. Kad je čovek pustio, sve bi razdelila. Da, da. Kad se za neku bolest pripisuje mnogo lekova, to znači ta bolest, to je... neizlečivo je. Evo, ja sad, recimo, ja sad razmišljam i ja imam na umu mnogo lekova, jako mnogo, a to zapravo znači da nemam ni jedan. Aj, kako bi bilo dobro sad. Kad bi nam palo neko nasledstvo, ne bi bilo loše udati Anju za nekog bogataša, mada najbolje bi bilo otići u Jaroslav i okušati sreću kod tetke Grofice. E, ona je bogata, mnogo je bogata. Da hoće nama Bog da pomogne. Ne cmizdri, bogata je, ne voli nas. Prvo, sestra mi se udala za advokata, čovjeka koji nije plemićkog porekla. Udala se za neplemića, ne bi se sad tu baš mogao reći da se ona uzorno ponašala. Ne, ona je dobra, lepa, mila, ja nju volim, ali ma koliko se ja trudio da pronađe neke olakšavajuće okolnosti. Ona je poročna, to tako izbija iz svega. Ovdje upalo mi nešto u desno oko. I sad ne vidim dobro i u ponedljak kad sam bio u okružnom sudu, ja... Anja, zašto ne spavaš? Ne spavam se. Mervice, ne mogu da spavam. Zlato moje, pa ti meni nisi sestričina, ti si mi, ti si meni anđeo, ti si mi sve. Sve si mi ti, veruj mi, veruj mi ti. Verujem ti, Ujko, verujem ti. Tebe svi voli, poštuju, Ujko. Ti moraš ćutati. Šta si govorio malo čas u moje
O mojoj majci, ja nikom. Hajde reci. Da, dobro. O svoje sestri, šta si ti to govorio, mamo? Da, dobro. Hajde reci. Ne, samo mi dobro, reci, zašto, strašno. Ali zašto si jeste. Ti to govorio? Zašto? Strašno je, dobro, Bože moj, Bože, Bože, spasi me. Bože. Ja, vidi, ja malo pre sam držao govor u čast ovog ormara. To je tako glupo, to je isto. Ali tek kad sam ja završio, ja shvatim koliko je to glupo. Zbilje, Vujko, dogovorili smo se da čutite. A, čutite i gotovo. Dobro, čutim. Mogu reći dve, samo posle. U četvrtak sam bio, ne, u utorak sam bio u okružnom sudu i okupi se tamo neko društvance, povela se reč ovo, ono, treće, deseto, izgleda ćemo dobiti zajam na menice kako bismo platili kamatu. Da ćemo. Necmistri, tvoja mama će porazgovarati sa Lopahinom, on je sigurno neće odbiti, a ti ćeš čim se malo odmoriš otići u Jaroslav svoje baki Džofici. Ne, pa što, drva mu sa tri strane, gotovo! Kamatu ću mu platiti, obećavam ti, kunem ti se svojom čašću, svim svojim bićem. I manje, neće biti prodato. Kunem ti se svojom srećom. Evo ti ruk, evo ti ruk, ako, pazi, ako ja dozvolim da dođe do licitacije, pa ti meni slobodno reci, ti si ništarija, ti si pokvarenjak, kunem ti se srećom svojom, ti se ja kunem. Tako si pametan, Vojko. Ja, dobro, sad sam mirna, vidiš da sam mirna. Dobro, da. Leonide Andrejiću, to stvarno više nema smisla. Kad mislite na spavanje? Ajde, idi ti, Firse, sam ću se ja presvući. Ajde, e pa, decu, ajde, idemo na spavanje. A, ja sam vam čovjek iz 80-ih godina i pa ste to vreme, to ča, niko to sad ne ceni. Pa ipak moram reći da sam ja zbog svojih stavova imao velikih neprijatnosti u životu. Nije čudo, mene seljak voli. Seljaka treba poznavati. Dogovorili smo se da čutite. Čutim. Ajte vi, od dve mantinele u sredinu bijem pravo. Ne ide mi se u Jaroslav, ne volim baku. Pa ipak sam mirno. Hvala, Ujki. Ajdemo, dušice, ajdemo na spavanje. Anja, trebalo bi nešto da znaš. U tvome odsustvu ovde je došlo do jednog nesporazuma. U sobi za služinčad žive samo stare sluge. Jevstignej, Jefimjuška, Poljar i Karp. Počeli oni da primaju na konak neke skitnice. Ništa im ja nisam rekla. Ali čujem ja kako pričaju naokolo da im ne dajem ništa osim suvog graška. To bože iz tvrdičluka i to sve ovaj Jevstignej. I pa dobro mislim se u sebi kad je tako, čekaj malo. Zovnem ja Jevstigneja, on dođe, pitam ja njega, budalo jedna, pa šta ti misliš? Ti misliš da ja? Jao, dušica moja zaspala, idemo. Dušice, hajde, polako. Mama! Polako, Vujko! Mama! Sunašce moje, proleće moje. Koliko mi je godina, ali mi se čini da sam još uvek vrlo mlada. Kada sam bila mala, moji roditelji su obilazili vašare i davali predstave. I to dobre.
Ja sam izvodila salto mortale i razne druge vragolije. Kada su mi mama i tata umrli, uzela me k sebi jedna gospođa, Nemica, i počela da me vaspitava. Sehr gut! A onda sam odrasla i otišla u guvernante. A ko sam? I odakle sam? Ne znam. Ko su bili moji roditelji? Možda se nisu ni venčali. Ne znam. Ništa ne znam. Rado bih s nekim popričala. Nemam s kim. Divno svirati na mandolini, to. To nije mandolina, to je gitara. A za čoveka koji bezumno voli ovaj mandolina, znate? Ja vas ljubim, tak iskreno, tak nježno, kak daj vam Bog, kak biti ljubi drugi. Ovi ljudi grozno pevaju. Kao šakali. Znate šta? Blago onome koji je bio u inostranstvu. E, svakako. Ja ne mogu, a da se ne složim sa vama. Jasna stvar, u inostranstvu već sve odavno onako puno je komplekcije. Pa razume se. Da. Mislim, ja sam, znate, razvijen čovjek. Vrlo pametan, čitam razne izvanredne knjige. Samo, nikako ne mogu da shvatim pravac, znate. Kojim putem da krenem? Da. Da li da se ubijem ili da nastavim da živim, pravo da vam kažem. Gotovo! Evo. Sad idem! Uvijek da se nosim. Ti si, Epihodove, vrlo pametan. Neobično strašan čovek. Žene te sigurno obožavaju. Ovi mudraci su svi užasno glupi. Nemam s kim da porazgovaram. Sama! Uvek sama! Bez igde ikog svog! Ko sam ja? Zašto ne zna se. Upravo, ne dodirujući ove druge teme,
ja moram o sebi da kažem da znate, sudbina postupa sa mnom burno, kao bura sa malo mlađom. Ako se ja recimo varam, evo onda otkud ovo. Kad sam se jutros probudio, navešću to primjera radi, imam šta da vidim, na mojim grudima, ogroman pauk, evo, oliki. Sad to razumete? Ili ustanem ujutro da se napijem kvasa kad ono u njemu nešto u najvećoj meri nepristojno, kao na primjer u bašvaba. Sad uzmem i... Razumete? Te pa... jeste li čitali Bokla? U tome je... Abdutija Fjodorovna, ja bih želao s vama u dve, tri reči, ako nije problem. Pa dobro, kažite. Želeo bih u četiri oka. Aj. Da. Pa, može, ali ja vas molim da mi prvo donesete pelerinu, pošto ovdje je odjednom strašno vlažno. Pelerinu? Da. A ne, nije tamo, ne, pa čak tamo. Sad znam šta mi je činiti s mojim revolverom. Doviđenja. Jo, Jašo, da se ne daj Bože stvarno ne ubije. 22 malera? Da. Glup čovjek među nama rečeno. Jest. Jašo, ne znam šta je to sa mnom. Znate li kako sam ja postala plašljiva u posljednje vreme? Nekako strašno me strah od svega. Svega se bojim. Pa, znate, zato što ja od malih nogu služim gospodu. Spajte, ja sam se odvikla od tog prostačkog, od tog seljačkog života. Pazite, pogledajte kakve su meni ruke. Pa, meni su ruke bele, kao u gospođice. Zato što sam postala delikatna, razumete, i blagorodna. I onda zbog toga sam strašno nervozna i strah me je od svega. I ako, Jašo, vi mene izneverite, ja isto stvarno ne znam šta će biti s mojim nervima. Krastavčić? Da. Svaka devojka mora da vodi računa o sebi. Da. A ja najviše mrzim kad se devojka rđava vlada. Ma, ja vas volim. Mislim, zato što ste vi pametni i zato što možete tako da pričate o svemu. Kad devojka nekog voli, ona je nemoralna. Još što je lepo popušiti cigaru na čistom vazduhu. Neko dolazi. To su gospoda. Idete kući. Kao, vi ste išli na reku da se kupate. Ne tamo! Idite onom stazom tamo. Tamo. Inače će vas videti i pomisliti da sam ja bio sa vama, a ja to ne podnosim. Malo mi se povraća od te vaše cigare. Morate konačno da odlučite. Vreme ne čeka. Ne čeka, pitanje je vrlo jednostavno. Jer vi hoćete da date zemlju u zakup ili nećete? Ovo ne, samo jedna reč. O Bože, ko to puši ovde tako odvratne cigare? Jaša, sagradili ovu železničku prugu. To se sad udobno putuje, skopili do grada, tamo do Ruško, ali puta u sredi. E, idem ja kući da odigram jednu partiju. Da, gde ćeš, sedi tu, kasnije ćeš odigrati. Dajte, samo jednu reč, odgovorite mi. Da. Eto, to ti, juče je bio puna, a sad je skoro prazan. To je sirata moja Varja, ona nas sve hrani ovom čorbom od mleka i tamo u kuhinji starima kuva samo suvi grašak, a ja trošim tako ne znam kako, ludo pomoći. Eto, sad su se prosuli. Dozvolite, ja ću. Budite tako dobri, Jaš, molim vas. I ne znam zbog čega sam ja išla uopšte u taj vaš restoran sa tom muzikom i ovi čaršavi mirišu na sapun. Jeli, Ljonja, da te pitam nešto, zbog čega ti, Mili, tako mnogo jedeš?
Zbog čega tako mnogo piješ? Zbog čega tako mnogo govoriš? Ljonja, ti si danas opet govorio mnogo i neumno. Govorio si o 70. godinama, o dekadentima. A znaš kome si to govorio? E znaš kome? Konobarima si to govorio. Da, da, da. Ja sam ne popravio, to je očigledno. Šta je sledeće? Šta mi se muvaš tu pred nogama? Šta mi se muva ovde pred nogama? Ja kad čujem vaš glas, ja stvarno ne mogu da se ne nasmejem. Ne, slušaj, ne, pa, ili on, ili ja. Dobro, da. Jaša, ale! Zadrži. Eto. Vaše imanje namerava da kupi ovaj bogataš Derigano. Kažu, lično dolazi na licitaciju. A od koga ste vi to čuli? Mo, to se priča uveliko. Tetka iz Jaroslava obećala da će nam dati. Da će koliko, ko to zna. Pa koliko će vam dati? Pa ne znam, ako bude dala i 10-15 hiljada, to će biti dobro. E, jesu. 10-15? Da. Oprostite mi, gospodo, ali ja ovako lakomislene ljude, kao što ste vi, tako čudne, nepraktične, tu u životu nisam vidio. Ma vama se jasnim, razumljivim jezikom govori da se vaše imanje prodaje. Ej, prodaje se, vi to ko da ne shvatate. Pa ne znamo šta da radimo, evo, najbolje vi mislite. E, da. Najbolje da nas vi naučite. Ja da? Da, najbolje. Ja vas učim svaki dan, mislim. Ja svaki dan ponavljam jednu te istu. I višnjik i zemlju kraj reke morate dati u zakup za podizanje ovih vikendica. Eto. Čim se jednom rešite da podignete te vikendice, vi ćete dobiti novaca koliko hoćete i vi ste onda spaseni. Znate šta, te vaše vikendice i ti vaši vikendaši, oprostite, ali to je trivialno. E, to se sve, razumete? Potpuno se trivialno. Slažem sa dobro, tobom sve, sad to je sve. Ja ću zaplakat ili ću zavrištat ili ću pasti u nestiljane ovog. Vi ste mene potpuno doveli do ludila. Ma to je to, ma vi ste jedna baba. Pa to je baba! Eto. Dobro, prestani se. Čekajte, prijatelji, gde ćete? Pa šta ima da se čekajte? Šta ima? Pa čekajte, dajte nešto, ćemo zajednički smisliti. Nema tu šta da se smiši. Ma sačekajte, molim vas. S vama nam je ipak veselije. Zato što zapravo ja nešto stalno... Tako čekam kao da nam se ta kuća mora srušiti na glavu. Da, Ljonja, zato što smo i suviše mnogo grešili, mili moj. Vi? Da, da. Vi, ma kjeje! Kakvih vi grehova imate? Za mene kažu da sam čitao svoj metak spisku na ove bombone. Da, a ja sam uvek rasipala novac kao luda, a onda sam se i udala za čoveka koji je samo pravio dugove. Pa da. Muž mi je umro od šampanjca. Da, strašno je pio. I onda, na svoju nesreću, ja sam zavolela drugog, počela da živim sa njim i onda negde, pa da, baš u to vreme, to je bila prva kazna, tako kao maljem po glavi, eto tu u reci, udavio se moj sinčić. I ja sam onda pobegla. Pobegla sam glavom bez obzira da se više nikad ne vratim, da ne gledam tu reku, ali on za mnom, tako bezdušno, grubo. I ništa, onda sam kupila vilu u okolini Mentone, jer se on tamo bio razboleo i... 3 godine nisam znala za odmor, ni danju, ni noću. On onako bolestan, on me je strašno izmučio, on mi je dušu izvadio. A onda prošle godine, pošto sam tu vilu morala da prodam za dugove, prešli smo u Pariz. A i tamo me on opljačkao. Ostavio i otišao s drugom. A ja sam pokušala da se otrujem. Kako je to glupo. Strašno me je sramota. I ništa, onda je samo odjednom nešto počelo tako da me vuče u Rusiju.
moju domovinu, moje devojčici. Ah, gospode, Bože moj. Oprosti mi moje grehe, nemoj me i dalje kažnjavati. Ali evo, ovo sam juče dobila iz Pariza. Moli me da mu oprostim, preklinje me da se vratim i... Šta je to? Kao da se od njega čula muzika, a? To je naš čuveni jevrijski orkestr, znači ima ono četiri violine, flauta, kontrabas. Kako, Ljonja, zar oni još uvek postoje? Da. E, znaš šta ćemo jedan dan? Jedan dan ćemo da ih pozovemo da napravimo zabavu. Ja ne čujem ništa. Juče sam bio u pozorištu. Gledao sam jedan komad, strašno smešan. Ali strašno smešan. Pa najverovatnije je da nije bio uopšte smešan. A čekajte, prijatelju, da vas pitam nešto. Zbog čega vi idete u pozorište? Mislim da gledate te pozorišne komade. Pa ne, ne treba to da radite. Znate šta biste vi što češće trebali da radite? Vi biste što češće trebali da gledate sami sebe. I kako vi svi tako neugledno živite? I kako govorite mnogo bespotrebnih stvari? Ne, to je tačno. To je tačno, to treba otvoreno priznati. Evo, naš život je strahovito glup. Eto. Eto, bre, ovo, moj otac, bio seljak, idiot. Ništa taj nije znao, niti ničemu i naučio. Samo me tukao, kad god se napije, to je uvek štapom. A kad malo bolje pogledaš, razmisliš, ja sam u stvari isti takav. Tikvan idiot. Nemam nikakve škole. Rukopis mi je, sačuvaj Bože. Pišem tako da me, sramota me od ljudi. Sramota, pišem koliko svinja pišem. Pa znate šta, prijatelju, vama je potrebna žena. Da. Da, vi treba da se oženite. Da. A čekajte, zašto se vi ne biste oženili mojom Varijom? Ona je dobra devojka. Ona je od prostih roditelja, radi po čitav dan, a što je najvažnije, ona vas voli. A znam da se i ona vama odavno sviđa. Je li tako? Da. Ja nemam ja ništa protiv, ona je dobra devojka. Meni nude mesto u banci. Na 6.000 rubalja godišnje, jesi čula to? Da, čula sam, ali nije to za tebe, mili moj. Lezi tu, uživaj ti. Evo, nije, Andrej, iću. Ajde, ugrnite ovo. Vlažno je. Dosadan si, brate, dosadan. Eto. Nema smisla. Jao, koliko si ostario, Firse? Molim? Ništa. Kažu da si ostario! Da. Dugo živim. Kad su mene hteli da ožene, vaš se otac još nije bio rodio. A kad su nam dali slobodu, ja sam već bio stariji kamerdiner. Samo ja nisam prihvatio slobodu. Ja sam ostao sa gospodom. A sećam se, svi se raduju. A čemu se raduju, sami ne znaju. Ranije je bilo mnogo bolje. Da. Bar su tukli. Tačno, seljači, gospodu, gospodavu, seljake, a sad svako vuče na svoju stranu. Čutim, ja moram sutra u grad, meni su obećali da ćemo upoznati s nekim generalom koji će nam možda dati zajam na menice. Ma ništa nećete dobiti, ništa. Ni kamatu nećete moći da platite. Pa nemojte da se uzbuđujete, ne postoje nikakvi generali, on to glumci. Evo naši. Mama! Vidi, rođene moje, ajde sedite ovdje.
ne tu vada. Ja, a ovaj naš, ovaj večiti student, je samo šetka s gospođicama. Šta se to vas tiče? Ima 50 godina, si još malo, još uvek je student. Ostavite se ti glupih šala! Pa dobro, pa šta se ljutiš, odmah šalim se. Nemojte me dirati, pa se neću ljutiti. Peća, je mogu nešto vas pitam, a? Da, evo. Šta vi mislite o meni? Jermolaje Aleksejiću, evo ja ovako mislim. Vi ste bogat čovek, bit ćete uskoro i milioner. Kao što je za proces razmene materija potrebna jedna grabljiva zver koja proždire sve što joj se nađe na putu, e tako si i ti potreban ljudima. Peća, bolje bi bilo da nam pričate nešto o planetama. Ne, ne, dajte da nastavimo jučerašnji razgovor, Peća. O čemu? E, bilo o ponosnom čovjeku. Tako je, o ponosnom čovjeku. Juče smo dugo razgovarali i nismo došli ni do kakvih zaključka. Zato što u ponosnom čovjeku, po vašem shvatanju, postoji nešto mistično. Da, možda ste vi u pravu. Na svoj način. Ali ako ćemo pošteno, bez uvijanja, o kakvom ponosu može biti reči? Koji je njegov smisao kada je čovjek fiziološki nesavršen? Kada je u najvećem broju slučajeva grub, glup i duboko nesrećan? Moramo prestati da se divimo sebi i moramo raditi. Da, sve jedno ćeš umreti. Ko to zna? Šta uopšte znači umreti? Možda čovjek ima 100 čula. Možda sa smrću gubi ovih 5 za koje se zna, a ostalih 95 nastavljaju da žive. Jao, kako ste pametni, Peća. E, čudo jedno je. Čovečanstvo ide napred, usavršavajući svoje snage, a ono što je danas nepoznato, sutra će biti i blisko i samo treba raditi. Ali kod nas u Rusiji veoma je malo onih koji rade. Da, ogromna većina intelektualaca koje ja poznajem ništa ne radi. Oni su i nesposobni za rad, oni se predstavljaju kao intelektualci, a ovamo slugama govore ti. Sa seljacima postupaju kao sa životinjama. Ne čitaju ništa, uče slabo, ne rade ništa, o nauci govore, umetnost se slabo razumeju, ali svi oni govore o važnim stvarima, oni filozofiraju, a ovamo na njihove oči radnici nemaju šta da jedu. Spavaju po 40 njih u jednoj sobi. Svude stenice, smrad, vlaga, moralna prljavština. I šta? Svi ti lepi razgovori se kod nas vode samo zato da oni koji ih vode bi zamazali oči i sebi i drugima. Gde su te, ta obdaništa o kojima se tako često i puno govori? Ili gde su nam čitaonice? U romanima. Jer u stvarnosti ih nigde nema. Postoji prostakluk, primitivizam, prljavština. Evo, ja ne volim ovako ozbiljne razgovore. Evo, bolje ja da ćutim. Znaš šta, ja ustajem rano, ej. Između 4 i 5. I radim od jutra do mraka. I kroz ruke mi stalno prolazi novac. I moj tuđ. Tako da ja tačno mogu da vidim kakvi su ljudi. Ili dovoljno da započneš posao s nekim čovjekom, pa ti postane jasno da su pristojni ljudi i pošteni velika retkost. Velika retkost. Ono tako nekad, kad ne mogu da zaspijem, ja razmišljam, gospode Bože, pa ti si nam dao ovo nepregledne šume, ova beskrajna polja, ma najšire horizonte ove. Ono da bi mi koji tu živimo, pa mi bi trebali da budemo neki divovi. Pa vi nikad ne možete bez tih divova. Nemojte, divovi su lepi samo u bajkama. A ovako, plaše čovjek. Ide Epihodov. Ide Epihodo. Gospodo, sunce zašlo.
Da. Čudesna prirodo. Ti blistaš večnim sjajem. Predivna, ravnodušna. Ti, koju mi nazivamo svojom majkom, zamenjuješ u sebi život i smrt, daje život, onda ga oduzimaš, ga daješ. Ujkice! Ćuti! Bolje kad biste dupletom žutu u sredinu. Da se negde daleko u rudniku otkinula korpa. Ali negde daleko, baš daleko. Možda neka ptica čaplja. Ili buljina. Ma kakva ptica. Baš neprijedno. Da. Tako je bilo i pred nesreću. I sova je kreštala i samovar je tu noć pišna. Kako nesreću, šta pričaš? Pred slobodom. Hajdemo, gospoda, hajmo. Ajmo, već se smrkava. Šta ti je, dete? Sve, mila moja, tebi su oči pune suze. Ma ništa, mamica, onako ništa. Neko dolazi. Dobro veče. Izvinite, je li tamo put do stanice? Jesmo. Nasi tako pravo. Kennst du das Land, wo die Zitronen blühen? Im dunklen Laub die goldorangen glühen. Ein sanfter wie vom blauen Himmel weht. Die Myrte still und hoch, die Lobe steht. Kennst du das Land? Dahin, dahin. Mademoiselle, udelite gladnom Rusu 30 kopeka. Hey. Svaki bezobrazluk ima granicu. Evo ja ću vam dati, ja ću. Prostite, nemam više srebrnjaka. Nema veze, evo vam zlatnik. Najlepše, hvala. Mamice, pa služinčak nema da jede, a vi ste ovome dali zlatnik. O, mila mama, šta da radim kad sam tako glupa? Ništa, Varja, čim dođem u kući, ja ću ti dati sve što imam. Jermolaju Aleksejiću. Da, izvolite. Molim vas. Prostite, da li biste mogli još malo novca da mi date na zajam. Kako da ne? Hvala. Hvala. E da, sad sam se nešto setila. Varja, Varja mila, dođi ovamo, brzo. Varja, dušo, pokrenite se. Mi smo te danas ovde, tako reći, zaprosili. Ljonja. Ne, mamice, s tim se ne treba baš šaliti. Ne, ne, nije šala. Izvolite. Ohmelija, idi u manastir. Tresu mi se ruke, dugo nisam igrao bilija. Ohmelija, o nimfo, pomeni me u molitvama svojim. Ništa, hajdemo, gospodo, uskoro će večera. Hajmo, idemo. Ljonja, ako me je uplašio, meni baš srce lupa. Za 22. avgust je zakazana licitacija, gospodo. Mislite vi o tome? Mislite o tome? Anja! Anja! Hvala vam, prolaznika, što je uplašio Varju. Sada smo sami. Varja se plaši da se mi slučajno ne zavolimo. Zato se ona po ceo bogovetni dan ne odvaja od nas. Ne može ona svojom plitkom pameću da shvati da smo mi iznad ljubavi. Pa da, cilj i smisao našeg života u tome je da prevaziđemo ta prolazna iskušenja koje nas samo sprečavaju da budemo slobodni i srećni.
Napred! Mi nezaustavivo hrlimo ka sjajnoj zvezdi koja gori, eno tamo, u visini. Napred! A za nama, prijatelji. Kako ste to lepo rekli, Peća. Danas je ovde divno. Da, vreme izvanredno. Šta ste to sa mnom učinili, Peća? Ja uopšte više ne volim Višnjika kao nekad. Čitala sam ga nežnom ljubavlju. Ja sam verovala da nema lepšeg mesta na svetu. Anja, čitava Rusija je naš vrt. Zemlja je velika i divna, na njoj ima tako puno tih čudesnih mesta. Pa da, evo, pomislite, Anja, vaš deda, pradeda, svi vaši preci bili su spahije, oni su gospodarili živim dušama. Da li vi osjećate kako vas sa svake višnje, svakog lista, svake stabla svakog posmatraju ljudska bića? Ne. Ne čujete njihove glasove? Ne. Da, to je zato što je... Zato što... Vladavina nad živim dušama iskvarila je sve koji su nekad živeli, ali i one koji sada žive. Zato vi, vaša majka, ujak, vi ne primećujete da živite na kredit. Na tuđ račun. Na račun ljudi koje vi ni ne puštate dalje od predsoblja. A ne. Mi smo zaostali barem 200 godina. Nemamo mi ama baš ništa. Pa ni određeni stav prema prošlosti. A vrlo je jasno da bi počeli da živimo u sadašnjosti, mi moramo prvo iskupiti svoju prošlost. Raščistiti sa njom, a iskupiti je možemo... Kako? Samo patnjom. I radom. Mukotrpnim radom. Upamtite to, Anja. Peća, kuća u kojoj živimo davno nije naša. Pa ja ću otići, daj vam reč da ću da odem. Da su ključevi od gazdinstva u vašim rukama, rekao bih vam, bacite ih u bunar i idite, budite slobodni, Anja, kao vetar. Kako ste to lepo rekli. Joj, Peća. Da. Verujte mi, Anja, ja sam još uvek mlad čovek, ja nemam ni 30 godina. Eto, još uvek sam i student. Ali ja sam toliko toga preturio preko glave. Zimi. Ja sam nervozan, bolestan, gladan, bedan kao neki prosjak. Kuda me sve sudbina nije bacala i gde sve nisam bio. Ali moja duša je svakog trena i danju i noću bila ispunjena nekim neizrecivim predosećanjem. Ja predosećam sreću, Anja. Već je vidim. Izlazi mesec. Da, izlazi mesec. Anja! Eto sreće. Eto ide. Ja već čujem njene korake. Pa da, da. Ali, znaš kako, ako je mi ne prepoznamo, to neće biti strašno, jer drugi će... Idemo na reku. Anja, gde si? Tamo je lepo, Peća. Idemo na reku, Peća. Ajde, Peća. Požuri. Anja! Peća! Gde? Thank you.
pritisak. Imao sam dva infarkta i teško mi je da igrava. A što se kaže, kad si u kolu, onda igre. Ja inače mogu da se pohvalim konjskim zdravljem. Moj pokojni otac govorio je da je naš rod Simeonovi piščika veoma star i da potiče još od onog konja kojeg je Kaligula proglasio za senatora. Ja, samo mi jedno ne valja. Nemam para. Gladan pas sanja samo meso, tako ja samo parama. U vašoj pojavi stvarno ima nečeg konjskog. Nije to loše. Da, dobro. Konj može se proda, da se unovči. O, madam Lopahina. Olinjali gospodin. Da, ja sam olinjali gospodin i ponosim se time. Da, pozvali muzičare, a kako ćemo mi to platiti? Niče, onaj filozof, jedan od najpametnijih ljudi na svetu, kaže u svojim delima da štampanje lažnog novca nije greh. Da. Vi ste čitali Niče? Evo, mislite, da. Dašeljka mi je sve prepričao. Dašeljka. Meni sad ništa ne preostaje drugo nego da falsifikujem novac. Prek sutra moram da platim 310 rubalja kamatu. A skupio sam 130, možeš da ti pokažem gde su mi pare. Čekaj čoveč, gde su mi pare? Pa ne znam, čajem, šta ima. Ne znam. A, Šarlota! Molim, uzmite ovaj špil karata. Ja? Zamislite jednu kartu. Zamislio? Promešajte sad karte. O, vrlo dobro, moj mili gospodine Piščik. Dajte mi. Ein, zwei, drei. Pogledajte, eto vam je u džepu sa strane. Kažite brzo, koja je strana i prva od ozgo? Ko to zna? Evo, recimo, dama pik. Dakle, koja je karta prva od ozgo? Kecerac! Bravo! Lepo vreme. O da, gospođo, vreme je divno. O, mi ste moj uzvišeni ideal. I vi se, gospođo, meni veoma dopadate. Bravo! Šarlota Ivanovna, vi ste vrlo šarmantni. Ja sam se prosto zaljubio vas. Zaljubili ste se? Pa zar vi možete da volite? Gutemaš, a baš lepte muzikantu. Student, prevedi. Kaže, baš ste pravi konj. Molim vas za malo pažnje, još jedan hokus pokus. Želi li neko da ga kupi? Zamislite ja. Ein, zwei, drei. I još jednom. Ein, zwei, drei. Kakva žesta! Da. O, Bože. Varja, što tako dugo nema Leonida, ha?
Ne znam zašto nas tako dugo drže u neizvestnosti. Tamo je valjda već sve svršeno. Ujka će ga kupiti, ja sam ubeđena u to. Da. A da, baka mu je postala punomoći da kupi imanje sa prenosom duga na njeno ime. I ja sam ubeđena uz Božju pomoć, Ujka će ga kupiti. Varja, baka nam je poslala te pare da se imanje kupi s prenosom duga na njeno ime, zato što ona nama ne veruje. A taj, te pare, to nije dovoljno ni da se plati kamata. Danas se moja sudbina rešava, sudbina... Madame Lopahina, nemojte se... Veći ti student! Dva puta su vas već izbacivali sa univerziteta. Dobro, a što se ti ljutiš, Varja? On te dira zbog Lufakina, pa šta s tim? Ti, mila moja, ako hoćeš, udaj se za njega, ako nećeš, ne moraš. Tebe niko ne tera, shvataš? Niko te ne tera. A pravo da vam kažem, mamice, ja na to gledam ozbiljno. Da? On je dobar čovek i dopada mi se. Onda se udaj, ne razumem šta je čovek. Pa ne, ne mogu ja njega prvo da zaprosim, mamice. Evo, već dve godine svi pričaju o tome. Svi pričaju, on ili ćuti ili se šali. Razumem ja njega, on nastoji da uveća svoje bogatstvo, ima puno posla i nije mu do mene. A da. A kad bih imala para, bar malo, bar 100 rubalja, ja bih otišla u manastir. S Božjom pomoći. Student treba da bude pametan! Peća, kako ste ostareli, kako ste porušeli. Samo bez posla ne mogu da izdržim, mamice. Moram stalno nešto da radim. Šta je? Šta je? Epihodov je slomio bilijarski štap. Šta će Epihodov ovde? I komu je uopšte dozvolio da igra bilijar? Je strašno, ja ne razumem ove ljude. Neće, nemojte, mili moj, dirati. Vidite, njoj i onako je teško na duši. Da, ali da. Suviše nekako revnosna. A dobro, da. Pa i meša se u tuđe stvari. Celo leto je proganjala Anju i mene. Plašila se da se ne zaljubim. Pa nemojte. Pa šta se to nje tiče? Uz to ja joj nisam dao baš nikakvog povoda, jer... Jer šta? Ja sam izvan tih trivialnosti. Anja i ja smo... iznad ljubavi. A, blago vama, ja sam onda svakako ispod ljubavi. Da. Ja opet ću, mili moj, ne znam što tako dugo nema Leonida. Šta on radi tamo? Tamo je, valjda, ne znam, samo da mi je znati da li je višnjik prodat ili ne. Meni nesreće mi izgleda do te mere neverovatno da ja ne znam šta da mislim. Ja ne znam, potpuno sam se izgubila. Mogu sad da skočim, mogu da vrisnem, mogu da šaoć. Jao, spasite me, Peća. Ajde, sedite ovde i pričajte mi nešto i dajte mi to da pijem. Interesuje vas, da li je imanje danas prodato? A nije li to sve jedno? Kako? S njim je odavno svršeno i povratka na staro nema. A. Ali nemojte se uzrujavati, draga moja, jednom u životu pogledajte istini u oči. Gde, šta treba da uradim da pogledam istini u oči, jo? Da. Aha. A znači, vi vidite gde je istina, a gde ne istina. Ja ništa ne vidim, ja sam potpuno obnevidela, da. Vi hrabro rešavate i najvažnija pitanja. Ali, mili moji, da nije to zbog toga što ste mladi. Zato što ne vidite i ne očekujete ništa strašno. Zato što je život sakriven od vaših mladih očiju. I zato ste vi onda pošteniji, hrabriji i čestitiji od nas. Ali ja vas molim, Peća, ja vas molim da razmislite malo, da budete velikodušni i da me poštedite. Poštedite me, molim vas. Veća, mili moj, ja sam se ovde rodila. Ovde su živeli moj otac, moja majka, moj deda. Ja volim ovu kuću. I ako je baš toliko potrebno da se taj višnjik proda, onda me najbolje prodajte zajedno s njim. Ovde se moje dete udavilo. Sažalite se na mene, čestiti moj dobri čoveče, sažalite se. Šta znam? Ja najiskrenije se osjećam sa vama. Pa znam, ali vi to morate drugčije reći, Peća. Morate drugčije to reći. Ne možete tako. I mene je danas toliko teško na duši da vi to ne možete zamisliti. Drhti mi duša od svakog zvuka. Ja sva drhtim. Ovde mi smeta mi ova muzika, smeta mi. Buka, sve mi smeta. Kad odem tamo u svoju sobu, tamo počinje da me hvata strah, ne mogu da budem sama. Jao, nemojte misliti rđavo o meni, Peća. Ja vas volim, Peća, mili moj, ja vas volim kao svog najrođenijeg. I ja bih vama, rado bih vam dala Anju. Ne, znam sve, rado bih, ali da vam kažem nešto, Peća. Peća, vi morate učiti. Nemojte tako da me gledate. Morate učiti.
Vi morate diplomirati, Peća. Ne, ne, pa morate. Pa vi stalno dopuštate da vas sudbina baca tako, od nemila do nedraga, a to je tako čudno. Pa ne, jesam u pravu. Pa naravno da sam u pravu. Vi dajte više, učinite nešto s tom bradom, da već jednom izraste. Baš ste smešni. Ja ne želim da budem lep. A da, niko ne želi da bude lep. Jeste, to mi je telegram iz Pariza. Svaki dan dobijem i danas i juče i... Ništa, taj čudni čovek, on se opet razboleo, opet je sa njim zlo i... Moli me da mu oprostim, preklinje me da se vratim i... Znate šta, Peća, ako ćemo pravo, ja bi trebalo da se vratim u Pariz. Trebalo bi tamo da mu se nađem i tamo. A što je, zašto me sad vi tako gledate? Ma zašto me tako gledate, Peća? On je tamo sam. On je bolestan, on je nesrećan i ko će ga onda sprečiti da ne učini neku glupost? Ko će mu na vreme dati lek? I, man, zašto kriti ili ćutati kad ja njega volim? Peća, ja njega volim. Ja njega volim. Volim, volim, volim i volim. I znam, to je moj kamen u vratu, ja tonem sa tim kamenom, ali ja, Peća, volim taj kamen i ne mogu da živim bez njega. I nemojte... Mislite rđe ovo meni, nemojte više ništa da mi govorite. Ništa ne želim da čujem. Boga, ne, ja moram biti iskren sa vama do kraja. Taj čovek vas je pokrao! Peća, vi ne smete tako govoriti. To je neki kriminal, to samo vi ne primećujete, to je neka sitna ništarija. Znate šta, Peća? Vama je 26 ili ne znam koliko, 27 godina. A znate kako se vi ponašate? Vi se ponašate kao učenik drugog razreda gimnazije. Tako se vi ponašate. Ako? Nijako! Nije! Nego, vi biste morali da razumete ljude koji vole. Vi biste morali da odrastete. I ne samo to, vi sami biste trebali da volite, da se zaljubljujete. Da, da, i niste vi zapravo nikakav čist čovek. Ne, vi ste samo nekakav smešni osobenjak, nekakav nakaza. E, to ste vi. Da. Šta to ona govori? Šta to? Ma vi ste ono što kaže naš Firs, vi ste šeprtljan. U vašim godinama nemate ljubavnicu. E, to je strašno. Ja odlazim. Dobro. I među nama je sve svršeno! Neće, ili ja sam se šalila... O, Bože. Šta je bilo? Mama! Peća se skotrljam iz tebe! O, Bože moj! Peća! Peća, oprostite mi. Mili, oprostite mi. Peća, dajte da nas svoje pleše. Nekad su kod nas na barove dolazili baroni, admirali, bankari, a sad šaljemo po poštanske činovnike i šefove železničkih stanica. I oni se ne odazivaju. Nešto sam popustio. Pokojni gospodin deda lečio nas je pečatnim voskom od svih bolesti. Ja ga koristim već 20 godina. Možda sam zato još živ. Dosadan si, deda. Što još jednom ne crkneš? Kome prodat? Nije rekao kome, mama, samo je otišao. Ma to neka starkelja trabunja, nikoga ni ne poznaje. A Leonida Andrijića nema. Otišao je u tankom sezonskom kaputiću. Neće biti čudo ako na zebe. Jaša, molim vas, idite tamo u kuhinju, raspitajte se kome je to višnji prodat. Ma taj starac je odavno otišao, nema. Mlado. Čemu se vi smijete? Čemu se radujete, Jaša?
Epi Hodov je strašno smešan. Da. Ograniče čovjek, 22 malera. Firse, mili moj, kuda ćeš ti poći ako se Višnjik proda? Otići ću tamo gde vi naredite. A šta je to s tobom? Neću vrati. Ha? Tebi nije dobro. Ajde da ideš da spavaš. Ajde. Ne, dobro mi je da idem da spavam. A ko će se onda pobrinuti da sve ovde bude u redu? Čitava kuća je na meni. Ljubav Andrejevna, budite tako dobri, dozvolite da vas se obratim sa jednom molbom. Izvolite. Ako opet pođete u Pariz, povedite i mene sa sobom, molim vas. Ja ovde nikako ne mogu ostati. Šta da ja pričam kad vi vidite i sam? O zemlja neprosvećena, narod nemoralan, a i dosad. Hrana u kuhinji odvratna. A onda još i ovaj Firs. Mota se tu, mrmlja, bulazni. Budite tako dobri, povedite me sa sobom, molim vas. Ljude, molim vas. Molim vas. Da, dobro. Mnogo poštovana, lepotice naša. Smem li da zavolim za dan mali valcerčić? Da, naravno. Ipak ću vam ja izvući 180 rubalja, samo 100 rubalja. Gospođa me tera da igram. Kaže, zato što ima vrlo malo dama, ali puno kavaljera. Ali ja ne mogu stalno da igram. Meni se od igranja vrti u glavi i srce mi lupa. Firse Nikolariću, znate da mi je malo čas poštanski činovnik rekao tako nešto, da sam ja ostala bez daha. A šta ti je rekao? Vi ste veli kao cvetak. Primitivizam. Ja sam strašno delikatna devojka, samo da znate. I ja volim da mi se govore nežne reči. Ovdje ću svi pošašaviti. Vi Avdotija Fjodorovna nećete ne da me pogledate, jel da? Kao da sam nekakva buba. Eh, živote. Dobro, a šta hoćete sad vi od mene? Ne, bez sumnje, možda ste vi u pravu, znate. Ali ako se pogleda sa stanovišta, da. Vi ste mene, ako smijem tako da se izrazim, da. Mislim, oprostite mi na moju iskrenosti, ali potpuno doveli u stanje duha. Aha. Ja poznajem svoju fortunu. Meni se svakog dana dešava neki male, odavno sam se već navikao na to. Ali vi ste meni dali reč. I dobro. Ja vas molim samo da o tome porazgovaramo sutra. Ja vam obećam da ćemo o tome porazgovarati sutra, samo vas sad molim da me ostavite na miru, pošto ja sada sanjam. Sanjate. Sanjate. Meni se svakog dana dešava neki maler, ali ja se samo smešim. Čak se i smejem samo se. Ti još nisi otišao, Semjone. Ti si stvarno neozbiljan čovek, Dunjaša! Ona pije kao da je gost! Ova igra bilijar, pa slomi tak! Vi nemate prava da me pozivate na odgovornost. Ja tebe ne pozivam na odgovornost, samo ti kažem. Ko šta radi u ovoj kući, ti se samo smucaš. Plaćamo knjigovođu, a zašto? Nemamo nikakve koristi od njega. Da li ja radim? Da li se šetam ili igram bilijara, o tome mogu da sude samo stariji, znate, koji se nešto razumeju. Usuđuješ sa mnom tako da razgovaraš, jel' tako? Usuđuješ se? Znači, ja ništa ne razumem. Kupi se odavde! Smesta! Znači, ne ovdje više nikada ide! Ja sam malo delikatnije izražao. Dovede si dva malera! Ja ću vas tužiti! Zahvaljujem. Izvinite, molim vas. Najsrdačnije, zahvaljujem na veoma toplom dočeku. Pa ne, nemojte mi zahvaljivati, jesam jako vas udarila. Ne. Ne, ne, niste, niste. Samo će mi izaći ogromna čvoruga. Stigo Lopakin! Stigo je moj Alexej! Stigo Lopakin! O, vidi njega! Vidi njega! Veče! O, prijeti! Evo, evo i mi se ovdje veselimo. I mi. Uuu, osjetio se na konjak, na konjak! Jermolaj Aleksejiću, stigli ste. Da, da, da. A gde je Leonid? Leonid Andrejević je došao sa mnom, sad će joj. Da, da. Pa čekajte, je li
Licitacija održana? Licitacija završena još pre četiri, nego mi zakasnili na voz, pa čekali do pola deset. Malo mi se vrti u glavi. Jonja! Jonja, šta je bilo? Jonja, ne? Šta je Jonja? Ajde, govori već, evo. Ma ne ti, on. Jonja. Sardelica, tu ima, ima kerčinska hariga, ja ništa nisam jeo, toliko sam propatio. E, jer se pođe sa mnom da mi pomogam da se obudim. A šta se je dogodilo na licitaciji? Ma kažete već jednom! Čekajte, je li Višnjik prodat? Prodat? Prodat. A koga je kupio? Ja. Ja sam ga kupio. I ovo, prostite mi, gospodo, malo mi se vrti u glavi. Pa ne mogu baš da, da govorim. Pa ništa mi... Došli mi na u licitaciju Deriganov već tam. A Leonid Andrejić imao samo 15.000. I Deriganov odmah ponudio 30.000 preko duga. I ja vidim u čemu je stvar, uvatim se u koštac s njim. 40. On 45, ja 55. I tako on dizao po 5, i ja po 10, završilo se to. Dao sam 90.000 preko duga i Višnjik je sad moj. Gospode Bože, Višnjik je moj! Moj! Recite mi da sam poludeo. Da sam pijan, da mi se sve ovo priviđa. Nemojte se smijati. Nemojte se smijati. Da moj otac i deda ustanu sad iz svojih grobova, pa da vide kako njihov polupismeni Jermolaj, koji je zimi išao, bos! Bos! Kojeg su samo tukli, e sad. Kako taj isti Jermolaj kupuje ovo imanje od kojeg nema ničeg lepšeg na svetu. Ja sam kupio imanje gde su moj otac i moj deda bili robovi. Nisu ih puštali čak ni u kuhinju. Evo ja ovo sanjam. Ovo je sve plod vaše mašte, prekriven mrakom neizvesnosti. Oj. Je da ona bacila ključeve, sad hoće da pokaže kako ona ovdje više nije gazdarica. E, muzika, ajde! Ajde, sviraj! Sviraj! Dođite svi ovamo! Dođite svi ovamo da vidite kako će Jermolaj Lopahin da raspali sekirom po Višnjiku. E kako će padati drveće na zemlju. Izgradit ćemo ovde puno vikendica. I naši unuci i praunuci vodit će ovde neki novi život. Ajde, ja ću svirati! Vire! Zašto me niste poslušali, ja? Sad je gotovo. Sad samo da sve to što pre prođe. Da se ovaj naš glupi, nesrećni život što pre nekako izmeni. Ajde! Jermolaj! Ona plaće, ostavimo je sam, ona... E, od sada ovdje ima da bude sve kako ja hoću. Tačno.
Sve kako ja hoću. Ide novi spahija. Gazda višnjika. Ja mogu sve da platim. Ja mogu sve da platim! Sve! Mamice, molim te, nemoj da plačeš, mama. Mila moja, divna moja mamice, pa ja te volim, mama, ja. Ej, pa ja te blagosiljam. Višnjik je prodat, njega više nema, mama. Dobro, to je istina, šta sad? Čitav život je pred tobom. Ostala ti je tvoja dobra, čista duša. Popijemo nešto za rastanak. Ja zaboravio da uzmem u gradu, a na stanici je ostala samo jedna flaša, ali poslušite se, izvolite. Šta nećete? Da sam znao, ne bi ni uzimao. Popij ti još, popij. Ja neću. Nama za srećan put. Ajde, brate. Vama za srećan ostanak. Ovo nije pravi šampanjac, uveram vas. Što nije pravi šampanjac, 8 rubalja flaša. Pa može, kako je. Majke. Nego šta je ovo, što je ovo ovako djevolski hladno, a? Pa kad nismo ložili, danas odlazimo, nema odnosno. Šta ti smeneš? Ja, zadovoljstvo. Da, da, da. Ja, već je oktobar. Mirno, sunčan. Kao da je leto. Znaš šta, ubilo se za gradnju. Ubilo se! Uj, gospodo! Do polaska voza ostalo tačno 42 minuta. Znači, za 20 minuta moramo da budemo u kolima. Ajde, požurite, ajde, ajde. Žao bi ga znao gde su mi kaljače, kao da su u zemlju propale. Aja! Nema mi kaljača! Ej, ja ću sad za Harkov s vama isti vozom. Dobro. Imam tamo puno posla. Ovde sam... Samo dan gubio. Samo sam dan gubio s vama. Uš. Meni bez posliče je teško patiti. Ja ne mogu. Ne znam šta ću rukama. Vise mi nešto neprirodno, tako da nisu moje. Evo, mi idemo i možete da se vratite vašem korisnom radu. Ja. E, Peća. Da? Ajde, zvolite jednu za rastanak. Neću. I sad, znači, sad u Moskvu, a? Prvo da ih ispratim do grada, a sutra u Moskvu! Pa da profesori tamo ne drže predavanja, čekaju da ti dođeš, pa da... To tvoja briga. A kaži,
Koliko godina već studiraš na tim tvojim univerzitetima, a? Smisli nešto originalnije, to je staro i otrcano. Znaš, mi se možda više nećemo svesti. Ne znam da li bi mi dozvolio ovako na rastanku da ti dam jedan savjet. Molim. Ne mlataraj rukama. Da, oslobodi se te navike. A i te vikendice, ta tvoja ideja da će vikendaši vremenom stvoriti zasebna gazdinstva, i to je mlataranje. Ali dobro. Ja tebe volim, bez obzira na sve. Ti imaš ruke jednog umetnika i imaš čistu i nežnu dušu. Da. Hvala ti. Hvala ti. Evo ti uzmi malo para. Šta će mi? Unako. Ne. Za put ne, da imam. Ne, imam ja. Imam, ovaj, da, platili su mi za prevod. Pa, da, evo, tu sam u džepu, nego ovih kaljača mi nema, pa nema. Evo vaših kaljača, Peća. Valja. Nosite svoje kupe. Pa zašto se ljutite, va? Ovo nisu moje kaljače. Zaradio sam proletos. Da. 40.000 rubalja čisto. Kako? Zasadio sam 100 hektara makom. I ovo, znaš, kad je mak bio u cvetu. Uj, kakav je to prizor bio, a? Kažem ti, imam 40.000 rubalja, evo, nudim ti ko pozajmicu. Vidi ga, pa šta si digao nos sad? Šta si digao nos? Šta si, ja sam seljak, od mene nema okolišanja. Tvoj otac je bio seljak, moj je bio apotekar iz toga... Ma daj, pa drži. Ne treba... Pusti to. Pusti! 200.000 da mi ponudiš. 200.000 ja neću uzeti. Ne. Ja sam ponosan čovek, to do čega vi bogati i siromašni tako puno i visoko držite za mene potpuno beznačajno, kao neko perce koje lebdi kroz vazduh. Ja mogu da živim bez vas. Ja mogu da se ne osvrnem na vas. Ja sam jak i ponosan. Čovečanstvo ide ka najvećoj istini, najvećoj sreći do koje se može doći ovde, na ovom svetu. A ja sam u prvim redovima. Hoćeš stići do cilja? Hoću. Stići ću do cilja, gde ću drugima pokazati put. Ajde, da, zbogom, dragi moji, ajde. Ti i ja se ovde pravimo važni jedan pred drugim, a život prolazi. Znaš šta, ja kad radim, meni su misli mnogo jasne. Čini mi se, brate, znam zašto živim. Znaš koliko ljudi ima u Rusiji koji pojma nemaju zašto živim? Pojma nemaju. Ali dobro, nije cirkulacija slavi u tom. Drugo sam te nešto. Ej, znaš da je Leoni Zadrić dobio posao? On. U banci. 6.000 rubalja godišnjih prihoda. Ma neće on tamo dugo ostati. Što? Ma to je len, čovjek strašan. Mama se je zamolila da ne sečete višnjih dok ona ne ode. Stvarno. Pa imajte malo razumevanja. Ja, dobro, evo ide da im kaže. E, kakvi su ko... Su li Tirsa odvezli u bolnicu? Ja sam im još jutro srekao, on je odveden i to je gotovo. Semire Panteliću, molim vas pogledajte jesu li ti sa odvezljivom. Rekao sam jutro s Jegoru. Sad malo provjeravam, a? Stari Firs, po mom konačnom mišljenju, nije više za trpku. Vreme moj ide Bogu na istinu. E, mogu samo da mi zavidim. Dva malera. Jesu li Firsa obvezli u bolnicu? Jesu. Zašto nisu poneli pismo za doktora? Ne znam, treba poslati po nekome. Jašo, čekate majka u sobi za služinčad. Hoće da se oprosti. Posle čovjek da se ne nervire. Jašo, nećete ni da me pogledate. I odlazite i ostavljate me. A zašto vi plačete?
Pa ja ću za 6 dana opet biti u Parizu. Samo da sednem u ekspresni voz i da poletim. Ne mogu da verujem. Je? Viola Franz. Ne, ovdje mi je sve odvratno. Sve. Ne mogu da živim, ne vredi ništa. Nagledao sam se prostakluka onoliko. A vi još plaćate, jel? Ponašajte se pristojno pa nećete plakati. Dobro. Hoćete vi meni da pošaljete jednu razglednicu iz Pariza, Jašu? Pošaljem dve. Ja sam vas volela. Silno sam vas volela. Ja sam Jašo, nežno stvorenje. Neko dolazi. Ne možemo da krenemo, nemamo mnogo vremena. Šta se smrdi ovdje neka haringa? Šta da, to? Za 10 minuta treba da smo u kolima, tako? Oh. S Bogom, kuću moja. Eto, kad prođe zima i dođe proleće, tebe više neće biti. Srušit će te. E, a koliko toga su vidjeli ovi zidovi? Dete moje, vidi, tebi se okice sjaje kao dva draga kamena. Jesi li srećna? Jako. Počinje nov život, mamo. Tako je. Da, sada je stvarno sve u redu. Dok Višnjik nije bio prodat, svi smo patili, svi smo brinuli, a sada kada je problem konačno i na pozivo rešen, nekako smo se smirili. Da. Razvedrili. Ja sam sada bankarski službenik, finansijer, žuta u sredini. A ti, Ljubo, uprko svemu bolje izgledaš. Znaš, da, ne znam. Mislim, stvarno nesumljivo je to. Ne, pa znam, sad još jako dobro spavam i dobro stojim sa živcima. Da. Jaša, jesu li izdali moje stvari? Da. Da, mila moja, dođi da ti kažem nešto. Ja sad idem u Pariz. Znam da znaš. Tamo ću živjeti od onog novca koji nam je baka poslala za kupovinu imanja. Živela baka, samo što taj novac neće dugo potrajati, to je to. Ti ćeš se mama vratiti brzo, zar ne? Ja ću učiti, položit ću sve ispite, položit ću maturu, zaposliću se, radit ću, pomagat ću ti. I zajedno ćemo čitati, jel da? Duge jesenje večeri mi ćemo provoditi u čitanju i pred nama će se otvoriti neki novi svijet. Samo mi dođi. Doći će, dete moje. Elave de baga, šak dua, reta de basve, o tu de punje, e piu ze chante, avec une loi, qui si tu mon jola. Loro sono tu pela! Elave de ziu tu pal, kim fascine, kim fascine, ja ve lo val, som vi za špal, tu fan fatal, kim fiu fatal, tu fan fatal, kim fiu fatal. Čedo! Baš mi te je žao! Molim vas, nađite mi neki posao! Ja ne mogu ovako! Luna, naćemo nešto, Šarlota Ivanovna, ne brini. Ja u gradu nemam kod koga da živim. A moram otići! Sve je u redu. Mi smo ti postali nekako suvišni sad. Evo ga, čudo prirode ide. Samo malo, dođeš do daha. Pazam s nogu. Poštovani moji, vode! Da si ovo je došao po pare, idem da ne učinim nešto nepromišljeno. Drago poštovana, lepotice naša, kako dugo nisam bio kod vas. Da. O, i ti si tu, mili moj, gromado!
O, čoveče! Evo, evo čoveče, evo ti 400 rubalja. Dođem ti još 840. Ne mogu da verujem. Odakle ti par? Evo, mnogo je vruće. A? Došli neki Englezi. I na mom imanju pronašli neku belu glinu. Ma šta kaj? Lepotice naš, evo i vama 400 rubalja. Ostalo dođem, ostalo. Malo ću se vozu neki mladić priča da neki tobože veliki filozof preporučuje ljudima da skoče s krova. Skoči, kaže, u tome je problem. Nego, koji su to Englezi? Da, ustupio sam im jednu parcelu s tom belom glinom na 24 godine. Žurim, moram da idem. Idem do Znojkova Kardamonova. Svima sam dužan. Svima. Doći ću u četvrtak. Evo, ne možete, ne. Mi ovog časa prelazimo u grad, a ja sutra putujem u inostranstvo. A, pa da, vidi, koferi, stvari. A dobro. A ti Englezi, inače, jako pametni ljudi. Dobro, nek vas Bog čuva, putujte sa srećom. Sve ima svoj kraj, sve, da. Ako do vas stigne glas da mi je došao kraj, sjetite se ovog Simeonova piščika i kažete, Krešni Simeonov piščik bio je baš sav nikak. Bog da mu dušu prosti. Kakav divan dan. A da, moja Dašenka, mnogo vas je pozdravila, mnogo. Hvala. Ajde. E da, čekaj, Anja, odlazim, imam dve brige. Prva mi je bolesni Firs. Šta je s njim? Kako je rešeno? Ja sam ga jutro sposlala. Ko, jaš? Izvolite, moja. Ne, ništa. Nije ništa. Druga mi je briga, Varja. Ona je sad sirotica bez posla, kao riba bez vode. Da. Ceo dan plače. Da, smršala je. Ne jede. Jermolaj Aleksejčov. Zvolite. Jermolaj Aleksejčov, vi znate, ja sam maštala o tome da udam moju Varju za vas. I po svemu se činilo da će to tako i biti. Ona vas voli i znam da se i ona vama odavno sviđa, ali ne znam, vas dvoje nekako kao da jedno drugo izbegavate. Ne razumem to, pa... Pravo da vam kažem, ni ja to ne razumem. To je sve tako nekako bez veze. Mislite da to možemo da obavimo i sad? Ajde, obavimo sad. Jer kad vi odete, ja sigurno neću zaprositi. E, pa odlično, divno. Evo, meni je potreban trenutak jedan, sad je dobro. Da, evo, imamo i šampanjca. E, pa divno. Sve se nam... Dobro, mi ćemo sada izaći. Jaša, ale! Anja! Anja, ajde, trči po Varju. To se zove polokatije. Uzme čovjek i poloče sa šampanjem. Čudno. Nigde ne mogu da nađem. A šta tražite? Pa, negde sam ga spustila, ali ne znam gde.
kuda ćete vi sad, Varvara Mihajlovna? Ja, kod Dragulinih. Zvali su me da im budem ekonomka ili tako nešto. O, to u Jašnjem? Da. Ima tamo 70 vrsta. Eto, završio se život u ovoj kući. Ne znam, da ga nisam spakovala negde u... Da. Završio se život u ovoj kući i više ga neće biti. Ja sad moram za Harkov. Imam tamo puno posla. Ovde sam ostavio epihodo. Mada, uzeo sam ga u službu, pa sad... Prošle godine u ovo doba padao snega. Sad mirno, sunčano. Samo ladno. Ladno, ladno ima jedno 3 stepena ispod nule. Pa ne znam, nisam gledala. A i termometar nam je razbijen. Jebo, ajmo svić! Da, evo, odmah! Varja, Mila, šta je bilo? Šta? Da požurimo, da ne zakasnimo noć. Da ne zakasnimo. Anja, ajmo, na put! Na put! Prijatelji moji, mili. Dragi prijatelji moji, napuštajući ovaj dom zauvek, mogu li da prećutim, mogu li da se uzdržim, a da u ovom trenutku ne ispunim čitavo neko svoje osjećanje koje u ovom trenutku ono ispunjava cijelu moju dušu. Ujkice. Evo, čutim. E pa, gospodo, vreme je da krenemo. Da, idemo. Epihodro, kaput, daj. Jaša, da ću za ovih vam. Jao, ja moram da posedim za trenutak. Ne znam, kao da nikad nisam videla ove zidove, ovu tabanicu. Ja sećam, ja imam 6 godina i ovako... Na duhove, sedim na prozoru, ono, tata ide u crkvu. Dobro, Ljonje, dobro. Jesu li izneli sve stvari? Jesu. Eto, mi sad kad odemo, ovde neće ostati ni žive duše. Epihodov, ti da paziš da sve bude u redu, jasno. I to je samo do proleća. Do proleća će. Ne bojte se, nije mi ni na kraj pameti. Evo vaših kaljača, Peća. Tako su blatnjave i stare. E pa, gospodo, vreme je da krenemo. O, stanica. Čute u sredinu. Gdje su sve stvari, iznete? Idemo. Gdje su tamo, više nema nikog. Ajde, gospodo, ajde, treba se zaključati. Ajde. Zbogom, dome. Zbogom, stari živote. Zdravo. Novi život. Sestro moja. O moj nežni, divni vrte. Živote moj, mladosti moja, sreću moja, zbogom. Mama! Sećaš se, Ljonja, kako je po ovoj sobi volela da šeta pokojna mama? Sestro moja. Mama! Dolazimo!
otišli. A mene su zaboravili. Nek, nemaj, posjedit ću ovdje, mam. A Leonid Andrejić sigurno opet nije obukao bundu. Neće biti čudo ako na zemlji. Nisam stigao da proverim. Eto. Čitav život je proleteo, a ja kao da nisam živeo. Izdala me snaga. Nije ostalo ništa. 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 Šeprljao.